Dobar dan. Danas, kao što vidite, se ne radi o Scratchu. Ovo slobodno možemo da ugasimo. Već se radi o Pythonu. Sad, ovo što sam ja napravio program, posle ću vam sve objasniti kako radi. Ti ga pokriješ, kaže kako se zove vaš junak. Možemo da stavimo recimo Marko. Koliko godina ima? Recimo ima 32 godine, upišete. Koje prednosti ima vaš junak? Recimo, može da leti. I sad neću gubim vreme, baš. Koje slabosti ima vaš junak? Ne ume da računa. I sad vidite ovo. Sad vidite. Kaže kreirajte svog junaka. Ime vašeg junaka je Marko. Vaš junak ima 32 godine. Mada piše godina, u redu. Prednosti, može da leti i to je to. Kako sam ovo napravio? Napravio sam tako što, pazite, kaže print. To znači da odmah ispiše kreirate svog junaka. Kako god, to ćemo prvo ispisati. Drugo, ime. Jednako, sad morate ukucati ovo input, pa onda u zagradi obavezno koristite navodnike, jer on neće raditi. I zagrade, otvoren znak navoda, kako se zove vaš upitnik, zatvoren znak navoda, zatvorena zagrada. I onda koliko god ima vaš junak, koje prednosti ima vaš junak, koje slabosti ima vaš junak i tako dalje. Onda kaže print. Ime vašeg junaka je, zarez, ime. Znači, pazite, znači mora otvorena zagrada, otvoren znak navoda, ime vašeg junaka je, zatvoren znak navoda, zarez ili zapeta, kako ko govori, ime, kao promenjiva ime. To ću vas danas naučiti, zatvorena zagrada. Onda print, pa sve ovo vaš junak ima, zatvoren znak navoda, zapeta, zarez, starost godina. Starost kao koliko godina ima vaš junak. I print prednosti pod znacima navoda prednosti, mada ide dve tačke pa zatvoren znak navoda. Mora tako, nije to greška i onda prednosti. Eto, a danas ćemo baš da napravimo upsić. Ja mislim da, upsić, treba ovo da obrišemo, ja mislim tako. O Pythonu meni se mnogo čini da je bolji. Od Scratcha nam se da vas nisam uvredio. Dakle, sada učimo o promenjivama. Tamo u Scratchu možete lako da napravite promenjive na ovaj način. Samo odete u opciju promenjive sa strane, znamo, to nije ovo prvi put, napravi promenjivu GG, GG i to je to GG. Dobili ste promenjivu. A sad, ovdje malo i slično, lako se pravi, recimo ime promenjive ime jednako, izvinite, recimo broj jednako, i sada upišete recimo 6. Enter, ništa se neće desiti, baš zato što on je to sad sačuvao, da je promenjiva broj jednako 6. Sad recimo, ukucate print, znači, ja mislim print, onda u zagradi, recimo, ukucate broj, zatvorena zagrada, enter. Dobro, ponovo, print, znači kako mi stavio zarez, print, broj, zatvorena zagrada, print, broj, zašto neće mi print broj, nema veze. Dobro, možda treba da uradimo ovako. Python.org. Znači možete na ovaj način preko interneta, to vam nisam rekao. Python.org, dobit ćete ovo, kliknete ovo i počet ćete program. A sad ću vam tu malo nešto da radim, vidite. Pa ćemo uraditi isto kao što smo i na drugi način. Znači, broj jednako 6, print, broj 6, vidite, navikla sam da ovo koristim. Sad možemo da radimo print, u zagradi broj plus broj, zatvorena zagrada, print, recimo broj plus 4, nisam stavio, dakle još jednom, ovo ume da nervira mene, print u zagradi broj plus 4, dobro, to ne radi, ali radi ovo, print,
2 puta broj. Gledajte sad. To je kao 6 puta 2, to je 12. Možemo tako da si igramo. Print 5 puta broj. I zatvorena zagrada. I to bi bilo... Ne, znači print 5 puta broj. E sad. A 6 puta 5 je 30. To je normalno. A možete i podeljeno. Znači print u zagradi... Broj ne, mislim da ide 5 podeljeno. Znači 6 recimo podeljeno sa 2. Ja mislim da ide ovako, ovo nikad nisam radio. Sa podeljeno broj. I to bi trebalo je to. Jo. Ne. Dobro, to je 0.3333. Ne znam koji je ovo broj. Svejedno. Možete i vi sa ovim da se igrate. Rekli smo, ukucate u search bilo koji prozor. Ja ovdje koristim Firefox. Navikao sam Firefox. I možete se igrati ovim po ceo dan. Ja sam otkrio. I to mi se svidjelo. Znači možete sad napravimo novu promenjivu, recimo, kao što smo započeli, ime jednako broj. Jel može to je? I sad print u zagradi ime 6. Sad stavit ćemo da broj bude recimo, ajde neka broj bude recimo ime ćemo opet neko staviti. Evo možda da sad stavim neko koje vi volite. Lena, lupam. A ne. Ajde Lena, ajde tako. Dobro, sad malo zašto nije, dobro. Neka broj bude, ajde opet Marko. Dobro. Neka broj zapravo bude, očigledno ne možemo imena, neka bude 28. I onda print zagradi 52 puta. To vam je, koristite ovu zvezdicu. Vidite, ja sam na srpskoj ćirilici, srpskoj latinici, jer je tako plus samo klikneš na plus i jednako, a zvezdica shift pa plus, tako da ja to koristim, da bi mi bilo lakše jer sam navikao tako. 52 puta ime. Zatvorena zagrada, dobili smo 312. Jer od koji smo ostavili ime, ne znam, da bude 312, eto, vi možete, ovo sam malo napravio da vam pokažem, imaće toga još. Znači print, opet da stavimo čekaj, ne. Marko, zatvorena zagrada i trebalo bi sad ispišem Marko. Zašto? Da, mislim da ovo i dalje pamtim. For i, znači napišite for i in, pa valjda sad idem recimo 1 do 31, zatvorena zagrada, 2 tačke, print u zagradi mislim da je to. I ako ste gledali filmove, vidjeli ste da ovo stalno stavljam. A ne, pogrešio sam, izvinite. Ne. Rekao sam na početku. I zatvoren morate, obavezno. Zatvoren znak navoda. Ko je gledao filmove, rekao sam već, može ove smajlije vidjeti 500 puta. Još jednom enter. 2 puta nam je ispisao The Goo Productions. Znači, to je ta fora koju pamtim. I, znači, neka The Goo, a ne, mora spojeno. The Goo Productions bude jednako 12-ici. I sad kažemo print. Možemo printujemo 2 puta The Goo Productions. Samo gledam da li će biti u redu. Šta sam sad pogrešila?
ja kažem da me napadaju tačke. Kad ne gledam u ruke, kad ne gledam šta kucam. Dakle, print, ponovo ćemo ponoviti, pa smo završili za danas. Degu, productions, zatvorena zagrada. 24. Dobili smo šta smo hteli. Ok, uskoro, ako ste pogledali prošli video, možda treba da vam pokažem, YouTube, možda treba da vam pokažem, ako ste pogledali, ovo je dovoljno, ako ste pogledali ovo, nadam se da jeste, ako ste ovo pogledali, uskoro stiže, pošto sam ja već dodao neki novi update za ovu igru, snimit ću taj novi update. Ko želi, ja sam sve ovo snimio, hoću kažem, snimao taj video, ili sedao za kompjuterom. Ako ko želi da vidi, znači sigurno vidite mene. Možete naći mene na ovom linku, igru možete naći na ovom i muziku u pozadini možete naći na ovom poslednjem. To je to. Naučili smo, nadam se da sam nas naučio Pythonu. Za sad, ne mnogo, nažalost. Eto, hvala što ste gledali. I samo da se zna, nadam se da vas neće napadati ove tačke kao ovako. Sad sam namjerno to napisao. I hvala što ste gledali. I to je to. Doviđenja.